Zimski period je karakterističan za pojavu respiratornih infekcija koja je poslednjih dana veoma prisutna kako u Srbiji, tako i u Gornjem Milanovcu. Doktori napominju da, iako je proglašen završetak COVID infekcije, virusa i dalje ima. Pored toga što je prisutan u pojedinačnim slučajevima, možemo reći da je ostavio veliki trag na imunološkom sistemu naših ljudi, oslabio nas toliko da smo prijemčivi i za druge viruse o kojima do sada nismo toliko razmišljali. Mi smo u protekle dve godine uglavnom razmišljali o virusu COVID-19, ove ostale viruse smo zanemarivali, ali su oni i te kako bili prisutni i danas su prisutni među nama. Najviše obolelih beleži se među decom i starijima od 65 godina. Sve aktuelne infekcije su slične, pa je jako teško na osnovu prvih simptoma bolesti odrediti o kom virusu je reč. Svaki početni taj prodromalni stadijum je sličan. Postoji taj kataralni period gde postoji povišena temperatura, curenje iz nosa, zapušen nos, bol u ždrelu, onda promuklost, kašalj, malaksalost, bolovi u mišićima, zglobovima. Pojedine bolesti se razlikuju, ali su u početku sve one slične. Mi sada u stvari imamo jedan miks virusa, imamo takozvanu tridemiju, mi smo je tako sad tako nazvali, gde postoji više virusa kod jedne iste osobe i da praktično na početku ne možemo ni da razlikujemo koji je virus u pitanju. Ako ga ne dokažemo serološki, mi ne možemo uvek da znamo koji je virus u pitanju. Po simptomima možemo da ih razlikujemo tako što postoje različiti tipovi kašlja, može biti suvi kašalj, može biti produktivan, može biti promukao, može ličiti na lavež psa, može biti sa zviždanjem u grudima, toliko čujan. Zatim, ako je malo dete u pitanju, ono ne može ni da verbalizuje svoje tegobe, ali vidimo da prestaje da diše u nekim momentima, da se zacenjuje, da neka dođe i do gubitka svesti, tako da treba o tome voditi računa i na vreme se javiti lekaru. Porast obolelih od virusa se tek očekuje, rast će biti primetan nekoliko dana nakon povratka dece u školske klupe. Pored virusnih infekcija prisutan je i veliki kašalj, napominje doktorka Biljana Vukašinović. Pored virusnih bolesti, na velika vrata se vratio i veliki kašalj. Mi smo u prethodnim godinama imali jednocifren broj obolelih od velikog kašlja, a u 2023. godini bilo je preko 900 slučajeva. Treba napomenuti da se i ne prikažu svi slučajevi, da se ne jave svi kod doktora. Što se tiče velikog kašlja, to je već druga vrsta bolesti, ona može da liči na ove virusne, ali to je bakterijska bolest i nju izaziva Bordetella pertussis ili parapertussis. I ona nakon nekog perioda inkubacije koji može trajati par nedelja dovodi do jakog kašlja koji je sa zacenjivanjem da ide i do gubitka svesti. Ako je malo dete u pitanju, to može da bude posebno opasno jer može da se ne prepozna na vreme, može da dođe do prestanka disanja, može da dođe do konvulzija, može da dođe i do nekih komplikacija ako se na vreme ne uvedu antibiotici, jer veliki kašalj se leči antibioticima. Ova bolest se smatrala iskorenjenom. U kalendaru obavezne imunizacije je prisutna i deca se imunizuju sa napunjena 2 meseca, 3,5 i 5 meseci. To su 3 doze vakcine i 4. booster doza se daje u 2. godini života. Dok dete nije potpuno imunizovano, ne možemo smatrati da je otporno na ovu bolest. Dodaje doktorka da je veoma bitno na vreme se javiti lekaru, ne samo kada je prisutna sumnja na veliki kašalj, već kod svakog oblika kašlja koji traje duže od 15 dana, dok govori o simptomima ove bolesti. Veliki kašalj je dosta problematičan jer dugo traje. Ako se na vreme ne utvrdi da je to ta vrsta bolesti, ne uvedu antibiotici, a tu se ne daje penicilin, tu se daju makrolidi ili tetraciklini, uz sve one mere higijensko-dijetetskog režima i simptomatsku terapiju za skidanje temperature, olakšavanje kašlja i tako dalje, može da stvori brojne komplikacije od upale sinusa, ušiju, bronhitise, bronhiolitise, upalu pluća, pa čak i meningitise, encefalitise i tako dalje.
U ovom periodu je preporuka da jačamo imunitet zdravom i pravilnom ishranom, dovoljnim unošenjem vitamina i minerala, a neophodno je dovoljno sna i često pranje ruku.